Pozdrav ljudi, dobrodošli na Multimix kanal, sa nama je tu Vela Skrica i Gruber Lopatica i ovaj epizod smo se odlučili da malo kopamo. I ajmo. A ja da tražim hranu. Idi ko te šiša. Čekaj, samo na zemlju. Tako. Ti nemoj mnogo da se opterećuješ hranom, nek dođe da pomaš. Okej. Čekaj, ja smanjim saunu, pošto je kiša. Ne, I ja ću na 20. Meni je na 0. Ajde, Creeper. Biće jeben. Šta bi? Ništa. Idem iz vodu. I bojim se da me neće ovdje neko sad sačekati. Ovdje. Na početku. Da izginem. Preslutim. Da ponosim kost. I ovaj epizod ćemo malo kopati. Zakupimo malo ruda. I da, eto tako bez veze, da značimo koji dijamant, jel tako veljaš? I spremamo se za Nether. Ja, hoćemo da nađemo dijamant, da napravimo ovaj, kako se zove, da napravimo obsidijan i da napravimo portal. I čujem zombija. Pa dobro. Tako. Sem bakri. Bakri su sad ovdje najbitnije. Sad ovdje ako nastavim deo, doće mi mobova ko ovi, kako se kaže, ko gobana. Evo ga. Došao mi s leđa konj jedan usran, jedan u dobu. Ko? Zombi uplaši me postao rišnik u belu. I to evo ga metal. Evo ga, nije više kiša. Jesu. Pa ću opet povećati sound, pošto još ovom kad se nešto čuje, pa nekako slušam. Mogu da čujem zombija. Evo ga seljački zombi. Daj mi šaga rep. Daj mi. Vidi kako je, ajde dođi gore. I koliko prasića. Hoćeš mene učeš? Joj. Fuck, evo ga spider, fuck. Idem. Bro, možda ako preživimo, možda preživimo nekim čudom. A ja ću u svakom slučaju svetiti i ovaj deo. Fuck, ne bi sam upao. I dobro da nisam umrao, ajoj. Nemoj da izgineš. Spider. On me najviše nerviraju. Dobro, ovaj trpo. Ajde ova pop. I ti isposlije dođi kad budeš bio spravo. Ja imam već 11 obične rastne. Sam ti ubio te prasiće. I da napravimo ranč. Ako nađemo tu kravu. A krava nema, kako se ne vidi. Ja ću se pogubiti ovdje, ne znam gdje sam. Nema da jediš se zabavi, znaš. Ma znam, čekaj. Pokut ću odosti uglja, pošto je mi potrebno. Uglja se napiti jednom i bicikli siti i neće mora poslije da kopate. Hvala, buraz. Jesi crkva? Ne, Dobro. da ja ga crknem. Ja Veljo Sekirica, naša sekira. Jer sled Ena ga muš. reći to, nema ni skelet. Možda ima neki dijamant dole, od prvo će ovo sve. I creeper, motherfucker. Bježi tu. To manču. Udimo ono. I oni su najgori skeletoni creeper. Evo ga još jedan. Fuck. Eno ga još jedan dole. Dobra. Mrtvic. Eno je zlato. Super. Jezivo. Šta je ti?
Znaš koliko ih je ovdje? Sad će se krizac pomogne. Jedan pukne mač. Jednom ostaje. Fuck. A fuck, počinje noć, a ja još nisam ni počeo se vraćam. Ne, voda. Fuck, vidi ga. Heroj. Bolja sam. Zombi. Ništa lepše. Fuck. Dobro je. Ja ne znam da li ću stići do kuće. Ili će me Sam pojesti ti zombi. požuri. Šta je udrpao? Evo sad počinje se vraćam. Ali ne bi rekao da ću se stignem. Evo već je noć. Oj kurac. Pum! A naš koliko uglja ima. Naš koliko ovih prasića, ali ne mogu. Ajoj. Štedi koji pras. Ne budi žao čovjek. Ajoj napadaju me zombi i creeper. Je bravo, da bi žurudi. Treba smo zajednica, ne. Umri. Sam nastaje novi creeperi. Naš koliko ima uglja. Da jebe dva juga. O, naš koliko ima kokošaka, ajoj. Fuck bre, ne znam koji ću Neki prvi slime. biti. Uje, stiki pisto. Oj, brate, gledaj koliko uglja, ovo je nemoguće. Na svakoj steni ugalj. Pod vam slime. Evo ih slime, sad ću imati za stiki pisto. Nema ništa, nisam. Bež dok me nisu poplali. Evo ulazim u šumu. Enderman! 2 spajdera i 2 creepera. Bež gdje. Fuck, Samo Ivane, nisam bež. 2 creepera. O, pukli su i nisu me ni zakopčili. Moram da ubijem Endermana. Padni u auto. Vidi ovo. Fuck, šta ako me ubije? Ubio sam Endermana. Uzeo sam mu biser. Dobre. Imat ćemo za ovo oko. Fuck! Još jedan Enderman, ajoj. Bež, nema Nema da ga gledaš. skeleton. Oh my gosh. Ako ga pogledaš, mrtav si. Dobro, ajde, pune mi se helite. Uj, ovdje srećem ovaj dobar rudnik. Evo ga zombi i seljak. Možda bude ova duža epizoda. Tako da će kasnije izaći. Pošto me mrzi da uploadujem. A, eto. Ja ne još uvijek Evo, našao sam He, kakav glup zombi. Ne mogu da verujem. Počeo se penje i padne. I padne u lavu. Beži. Dobro, ovdje ima dosta redstone-a. Mene zanimaju više dijamanti. Oh fuck. Je, stigao sam do kuće. Vidi kakav sam. Izbjegli se. Ovdje Fuck stoji you, baš fuck you, fuck you. Crkni. Tako. Glupi zombi. Fuck, lupa mi zombi u vrata. I to najma... Umalo padnem u lavu, fuck. Umalo me gurne zombi. Ajoj. Dobar, ali... opasan rudnik. Joj, samo što nisam pao. Samo što nisam upao u lavu. Ovaj mali zombi. Pa, kakav se bije, mali. Ovo previše ne sma... O, fuck, 2 zombija. Ajoj, moram jedan. Ajoj, Srako mi te 3 kurve. početa. 3 zombija, zamalo me nisu ubili, evo ga stiže 4 ulazim u kuću, ostalo mi pola srca. Ano. Nije ni meni ništa. Da, sad će da lupaju u vrata. Neka lupa i crkni veljaš. Idi u rudnik. Ne! Dobro je. Dolazi još jedan, ubit će me. Ne, Fuck. Oj, crkni. 3 njih mi ušlo u kuću, buraz. Moram napraviti metal na vrata. Moram. Nisam crkao. Ene ga Enderman. Da ja da crknem.
A ne da ga gledam, on je dobar. Njega nećemo da diramo. Šta? Samo da ne pogledam. Fuck! Malo. A gledaj, dođe još jedan zombi. Raskidi ću, tak pukao mi. Pukao mi mač. Imamo još nema 10 minuta, ako ćeš 5 minuta. Sad ću sekirom da ga tučem. Ajde, ti si sekirica. Ubio sam ga sekirom. Šta je ovo? Fuck. Sjebano buraz, gledaj šta je ovo. Samo zombiji. Ajde, ti tu sakupljaj experience, ja ću ovdje sakupljati. Experience. Nema koliko imam iron. 33. O, siso mala. 58 uga, redstone na 44. Napravit ću jedan pik. Već sad. Da bi mogla preskočiti, ne ide risku. Tako mogu. Kako ovdje tuđo nema, ovdje gdje mana. U pustolovini sam našao 11 krmenarli i... Šta je ovo? Iz 16 ili... Čekaj, imam gdje. Sad je iz. Šta je sa zombijima gore, ne? A to je ti tuč. Gdje je ovo došlo? Ja sam nek doći. Kako poginem? Nećeš, tu sam sve iskopao. I brate, koliko vode. A gdje si ti? Samo da ne znaš. Ne znam. Ajde, ti možeš sam se snađeš. Kopaj ti tu, ja ću ovdje sam ja. Evo ovdje izre. A, ti si išao dole. Fuck. Kad imamo li irona za oklop i te stvari, prvo odmah pravimo oklop. Pa ja već napravila kap. Šlem. Fuck. Gdje je sad ova voda? A je koji kurac. Gdje sam ja izašao? Ha! Da li ono ući? Fuck. Ali na šta mi se desilo, bolje da ne znaš. Ali moraš se, a ne. Ja vođu da kažem, moraš se teleportovati. Vidi mene, dođi vam, vidi na terasu. Ne mogu, porazi penuje. 3 skeletona oko mene, 2 zombija, a naš koliko zlata ovog metala i ovo, i kako se zove, obsidijana. A dobro, možemo još iskopamo obsidijan. A ne možemo, ali naš koliko metala ima oko mene. A ja gledaj, ne mogu da gledam više. Zlata. Što nisi tamo baklio, sve htjavaj. Čude. Evo prvo ću zlato da iskopam. I brate, kad je ja izašao na more. Evo ga je redstone. Bravo. Aj vidim te. Ostan tu gdje si. Fuck, ko je Redi. to? Fuck. A ubij me, sisa. Ne može. A je. Raznio me bira stiza. Sidi dole popni sve stvari, znaš kako ima. Vidim, evo ga experience. Evo ga. Sad sam 14 level sam bio. Ja sam 19. Fuck, dobro je, pomalo upadu malo što imam. Nemoj da si upoj pošto Ja ti napravim 2 pika. Silazim sad dole. Ima da siđem dole da gi pokoljem sve. Tu. Fuck you, des, uplaši me, stani ovdje stani. Čekaj da ti bacam tvoje stvari. Ne moraš mi bati, sačuvaj to, čekaj. Eve ti pik. Eve ti mač. I pikovi ovdje od irona. Daj mi. Ese. Ne treba, više ništa mi ne treba. Dobro, sam ti kopaj.
Šta sam još teo? Ovo sam mi blok. O. Tako. Ajde ovdje neću izgleda. Ne. Ajde, gledaj šta sam našao. Šta si našao? Aj, znaš koliko je puno lave, buraz. A vidio sam dosta početak. A znam, brate, tu sam ja. Izgori zombi, izgori. Neka ga ovdje, neka. Uživo ostati života. Je lepo. Evo je tačno sam ovdje napravio puti. Evo tu sam ja. Da skopam ovaj uvijek završim epizodu. Veliko pošto je malo već treba 15 minuta. Da, 16. Ajde, eto iskopao sam ugar. To je bilo to za ovu epizodu. I vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!